Matrix prvi. Jeste. Rečeno. Oče naš koji si na nebesima se svjati, ime Tvoje dođe, carstvo Tvoje bude volja na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam, da nas i oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zla. Amen. Ajmo kolač, ajde domaćice, šta ima za večeru? Buđeva boranija. Boranija od pijenje. Vinjak I Coca-Cola prosipana. tako je, ajmo sad opet. Od kolači. Od kolači, kokice i... Prvi puta. Lebac mora da kuži. Capneš malo zleba. Živeli od vinjava. Daj bo vamo lebac be. Moj si pusi. Snimač Šalebac, ajde neki. Divi. Hvala, hvala. Može li? Aba. Može li Pope? Polako, polako, mora svi da ga... Može li Pope? Može li? Može. Može. Pokoj mu duši. Amin. Amin. Gas. Dobro. Ajmo igraj, igraj. Tebiska boj. Čekaj da isprobamo. Čekaj kako da isprobamo da radi. Neće ništa više, odlično. Čekaj, Ovo je čekaj. džihad, samo grafičku. Čuti. Samo na Radi. grafičku. Drži ovaj kolač. Čekaj. Ja mislim da je dovinjao. Ja mislim da je tu kolač bilo. Znači, da mu nismo Pazi. psovali oči naš da si žešći na nebesi, se svjati ime Tvoje. Drugi tamo. Ovo je samo Buda. Bolje tamo na nama. Neka vrti. Bolje da ga popijemo, može njega rasipamo. Čekaj, popijemo. To je to. Evo ga Lazar, snimaj Laza. Lazar. Ako nekad vidiš ovo, jebi ga. Znači, vaskrsnuo si. Čekaj, Koji čekaj. su svoske se, Dve tvoje omiljene stvari. Coca-Cola i kompjuter. Koje da čekam? Upali browser. Samo da vidimo, Da li može radi? li Laza da upali blanket? Da vidimo da li može Gauss Gauss da se da odradi može. neki zadatak. Gauss-kan, vega. Ghost dioda. UG's, njega omiljen. Pa ne be, to je na Nemoj naš... nek smo na- služi tu, brate, da mu podmetne. Kako pa, da bre, evo. Pokaži, Na koji je faks? UG's faks. Ne. Pokaži ovo. Evo ga. Strana 36. Da se zabeleži. Prvi, možda i posljednji. Nadamo se ne. Op, otvara Google. Čekaj. Tako je. Znači, evo, ulazimo na stranicu fakulteta. Pa šta je ovo? Opa, Gauss i...